konkursu povodom dana škole znači rada Vuka Karadžića, osvojio sam prvo mesto i veoma sam zadovoljen. I opet si pisao, jel tako? Pa da, literalni rad, naravno. Nekako voliš da se baviš pisanjem, sarađivali smo i slao si nam priče. U ono vreme korone kada su svi bili zatvoreni, često si nam slao priče i hvala ti na tome. Koliko ti znači ova nagrada sada i da li je negde tvoj plan da nastaviš da se baviš pisanjem? Ova nagrada mi veoma puno znači, čekao sam 3 godine da osvojim prvo mesto, zadnje 2 godine sam osvajao drugo mesto, sad tek prvo mesto, veoma sam zadovoljen, ne znam šta da kažem. Hoću da se nastavim da se bavim time kao hobijem u životu, ali ću dati sve od sebe. Nadam se da ću nastaviti i kad odrastem. Bilo kada da pišem.